stvar, zato što Vlada odavde jako opasan, može da uposli centra, može da prebaci loptu u levo i desno. Tako da, s ove strane... Bravo! Ovo je u stvari jako dobro. Ovo je gol koji bi trebalo zbog sigurnosti iskoristiti. To je bilo naš problem prošle godine, možda i najveći. Tako da, sigurno se dosta radilo na tome. Sigurno nego znam da se dosta radilo na tome. Evo potvrde te. Andrija Prlainović, njegov prvi... ...u našoj ligi slabostima koje imamo, nego jednostavno da kažemo samo da je Partizan veoma bravo. Partizan je jako tu hendikepiran, jer mi u stvari moramo da... 10 do kraja prve četvrtine, Evroliga, grupa D, prva utakmica na Banjici, Partizan, Raiffeisen, Marselj. Prekršaj na Vladi Vujasinoviću. U igru je u ovom trenutku ušao Stefan Mitrović, a ovo je pogodak Vlade Vujasinovića i ti njegovi šutevi deluju kao da lopta ide prilično. To je jedan od kvaliteta koji ćemo, ja mislim, sigurno imati ove godine da realizujemo igrače više odmah ako budemo. Pored golmana Remija Garsoa i Frederika Odona koje sam pomenuo. Imamo kontu, inače sada mislim da će ovo da... Odlično. Jugoslav Vasović, njegov prvi pogodak na zvaničnoj utakmici posle povratka u Partizan, on je umeđu... Rađen izbačaj i to je greška sudije, s obzirom da čovjek sa 7 metara zaista nije previše opasan. Filip Filipović, fantastično, fantastično. Pa isto, nervira se, Duško se opet nervira, pošto do kraja neće dati gol. Đorđe Bašić, evo Stefana Mitrovića, sjajno, sjajno. 8-0. Nikola Stefan... Ovaj šut koji je odbranio Soro, to je još jedan pokazatelj da to je da šutne baš u dijagonalu, je ta igrač i često verovatno i šutira u dijagonalu, ja zaista sad ne znam, ali pretpostavljam po načinu, bravo. Da, evo i Luka je dao gol, inače nije ovaj... Igrači koji su se vratili, pre svega mislim na Jugoslava Vasovića i na Luku Mirkovića, su prilično vezani za Beograd. Ovde, ovom prilikom, su uspeli Francuzi da postignu... Šutevi iz polu očaja koji, eto, neki može i da uđe. Mislim da je važno da mi vodimo 8 razlike, da igramo odlično. I evo novog pogotka po nezgodnoj strani, Filipović i Živko Gocić. Evo lopte Bejliju. Vrlo lepo, vrlo lepo. Stvarno bilo jako lepo, gde je Bejli jako dobro uočio Vladu i uočio loptu, s obzirom da je 11-1. Pa smo možda mogli malo i da napravimo neku vrstu egzibicije. Mislim da je Bejli levom rukom sada dao gol, ako sam dobro vidio Nikola, ispravi me. Ja mislim da jeste. Možda lopta biti vraćena, ne. Dobro, dobro. Mislim da je ovde možda mogao Rađen da uđe još jedno metar, jedan, ali može i ovako. Evo, veze, može i ovako. Kada smo igrali juniorsko prvenstvo Evrope, dao 5 od 6 golova francuske reprezentacije, mi smo taj meč dobili 11-6. Sada u kontri, ovo nije baš dobra stvar i ovo će sigurno zabrinuti. Evo, Dejan Udovičić gleda tamo na stranu na koju licem može da je vidi Duško Pietlović. Upravo ovako, gde sad on čeka loptu, tu je Filip, on ume da šutira iz faula. Da, ovo je odlično. Ovo je sjajno. Ovo je bilo, ovo je moglo da se... 14-2, Partizan, Raiffeisen, Marselj, prvo kolo grupe D Evrolige. Opet Odon, sva tri gola dao je isti igrač. Sva tri gola francuski tim postigao je preko... Bilo je stvarno, da kažemo, skinuo je zicu. Ovo u principu ne bi trebalo da se dešava, mislim, Mitrović dobijaju, a naši centri, pošto igraju fantastično, nikako ne mogu da dovoljno zadrže loptu da bi, evo i opet smo. Dakle, da li gol, tako da i nije ni ovo loše, može i ovako. Ryan Bailey. Nije onaj čvrst pressing sa faulovima. Puštamo tako da igra teče i kada centar zauzme poziciju, mi ga odlično. Strašno, strašno. Bailey, ne sećam se da je dao na takmičarskoj utakmici ovoliko golova. Ovo je isključenje, imaju 2-1. Da. Ovo je Jugoslav, on nije hteo da sam dovrši akciju, već je hteo da proigra Marka Avramovića. Avra nije očekivao prvo da će mu dati lopta. Šut je poprilično dobro izveden, takozvana Mađarica.
Evo sada šanse. Ovo mnogo govori o Duško Pjetoviću. Dakle, isplivao je kontru. M što je izdan jak u ovoj sezoni. Sada Jugoslav Vasović na beku. To je, opet smo imali malo problema u povratku. Ovo je sjajan pogodak, moram da priznam. Jako lepo šutnuo. Sačekao je čak malo da Soro ode. Napravio kontra faul. Luka Mirković imao u prvoj liniji tamo Aleksića i... Aleksića je imao i Duška Pjetlovića, ali Jugoslav Vasović, ovde smo sreći. Malo, ali dobro. Opet imamo kontru. Andrija. Ovo je takođe bilo jako važno da je Marko Avramović se vratio u odbranu. Partizan, Raiffeisen, Marsej, prvo kolo grupe D Evrolige. Evo šanse. Nikola, imat ćemo prilike da govorimo kada se završi meč o tome, ali... Sam rekao kad je bio Andrija, samo da ispratim ovo, će vjerojatno biti gol. Rekao sam u prvoj četvrtini da je Andrija napravio izbačaj, a tad je rezultat bio 3 i... 22-5, otprilike...